Gledajte sad ovo, ljudi. Druže, ne daj gano kad te kida stomak. Rekla je nastavnica. Čekaj, moram se baciti, čekaj. Ne, da ne se čovječe, kopirajt! Čekaj, moramo, jao, mrle, pozdrav, mrle! Čekaj, mrle, evo ti odmah, jo, daj moderatora, evo ti moderatora, ne pita me za ništa, mrla, sipaj mi vode, sipaj mi nešto. Mrle, ti još u strip? Da, jo, nije mi dobro. Jo, mrle, mogu da igram sa tobom, molim te, brate. Nije mi dobro. Hvala, bro. Ništa, mrle. O, druže. Čekaj, moram da idem da popijem vode, čekaj. Nije mi dobro. Evo me. Ok, mrle. Ok, brate. Mrle, koristim tvoj sat. Evo, i u nasu sam stavio sat s mrle 90. Hvala, brate moj. Stanete. Kupio sam i pike sa tvojim satom i uvidio sam. Sad ću da li... Stvarno, mrle. Stvarno sam uvidio, jel me zajebavaš. Stvarno. Kaže da sam uvidio. Ako vineš, imaš gift od mene. Nije, brade. Ako vineš, imaš gift od mene. Ne treba, mrle, brate. Ne treba. Ne trebaš da vinim. Kako ja da vinim, kad ja nisam u igrici? Ne konta. Volio bi drivera da dobijem, ili neki skin od 800. Iza, čoveče! Dođi ovo! GG's bro. Sad će vrlo nizati na jao. Više sreće drugi put. Ništa od vina. Hvala vam što ste. Oni mi dobro, vrate. Albert Zeki. Oni mi dobro. Stani kreativ. Da vidim mrle. Da nisam noob. Imaš još jedan pokušaj. Da. Ako skupim 10 kilova. Ako hoćeš, može i od 200, ne treba neki skini to. Može? Moraš duos Battle Royale. Druže, moraš duos Battle Royale. Livaj! Da, mora duo. Okej, ljudi, i da vina i da ne vina, ja ću da mu giftam, kako god. Ne treba, znam da neću vinati, ne treba, brate. Ne treba gift. Pazi, ti sama na mrlotu. U stvari, jesu, ja sam te bil za telefon i samo sam se na njegov kanal. Znaš ti to? Pa, moram, zato što... Oh, what the fuck je sa on grafičkom? Albert Zeki. To neko prdno sad upravo, what the fuck? Nažalost, nemam ga za frenda, ljudi, tako da ne mogu da mu giftam. Sad ću da ga dodam, sad će mu stići notifikacije, trebalo bi. Evo ga. Mrle mi poslu, Fredrika! Pucaj me! Ti poslu, meni baš briga! Ladno, mrle mi poslu, Fredrika, vesta! Ajde, ubi ga, čoveče! Ajde sad! Ne! Promošio je sve! 55, nice! Opa! Nice! Boris! Da li Boris može da ubije ovog drugog? Kakva borba, nevjerovatna! Ajde, Borise! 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 Boris promašio ko lud! Da li će da ga ubije? Boris beži, zapuca se u kamen. U kajmu skačeš. Ajde. Jao, ne mogu da verujem. Kakva borba, ljudi. Idem da plaćem, šalim se. Jao, mrlo, kako božavam tvoje klipove, brate. Vidimo se, brate. I mrle, čekaj, samo malo. Gledaj ovo. Opa, nice. Hvala ti, brate moj. Pozdrav za Zekija Kawasaki. Tako se zove. Ima 61 pratilaca na YouTube-u. Pa zapratite ga, ljudi, ako hoćete. Hvala, mene što si bio na streamu. Mnogo mi znači, brate. Ajde, vidimo se, brate.